I evo nas ponovo Nemo Galaxy YouTube-u, Nik sa vama večeras, kao i ranije, ponovo pravimo neki shit content dok ne bude novih kvalitetnih sadržaja na kanalu. Evo nas ponovo u još jednom ranking videu, ovoga puta rangiramo i rankiramo i slažemo, odnosno ja slažem, sve igre Hideo Kojime. Vrlo interesantna tema, posebno u posljednje vreme, nakon što je Death Stranding izašao i podelio svet, bukvalno na dva dela, onako laserski, precizno, na ljude koji kapiraju igru, koji obožavaju, koji daju jako visoke ocene, i na gomilu ljudi koji su u fazonu, da, igrao sam to 10 sati, da, gledao sam drugara kako igra, ma prešao sam ja igru, ali to je sranje i dalje, ja to ne razumem, vi koji razumete se pravite da ste mnogo pametni i tako dalje. Nego da ne ulazimo mnogo u tu problematiku, Hideo Kojima nema šta da dokazuje, čovjek ima zaista sjajnu karijeru, sjajne igre i u ovoj Death Stranding je samo još jedna igra u nizu. Ko zna, zna, ali kao što rekao da ne ulazimo u tu dubiozu, ovde smo da sortiramo sve igre Hideo Kojima od početka do kraja, sad trudit ću se da idem hronološki, ali u svakom slučaju, znači sva izdanja koje je potpisao Hideo Kojima, rankirana od najboljih ka najgorim. Pa da krenemo od početka. Nisam sad siguran šta najstarije na ovoj listi, da li je stariji Snatcher ili Police Nauts. Mislim da je Police Nauts avantura sa policajcima, cyberpunk igra koju zapravo ja nisam igrao, tako da mogu da dodam ovu kategoriju koja će se zvati nisam igrao, ali sigurno valja, jer naravno pravio je Kojima, kako da ne valja. Police Nauts nisam igrao, moram da stavim da bi bili apsolutno maksimalno subjektivni kao što i sve ove top liste, odnosno svi ovi ranking videos u suštini jesu jako subjektivni, to su neke moje liste, neko drugi možda u Galaxy redakciji, definitivno neko drugi izvan naše redakcije bi vjerojatno to drugačije složio, ali gledate moj ranking video, tako da to je to. Sledeća igra Snatcher, Snatchera sam zapravo igrao i to na Sega CD-u i iznenadio sam se, igrao sam ga možda prvi put ove godine ili prošle godine, iznenadio sam se koliko je igra igriva i dan danas. Mnoge stare, legendarne PC avanture, point and click, tekstualne avanture i razne tako igre koje su bile jako bitne i velike u tom avanturističkom žanru nekada. Danas kada uzmete da ih igrate, koliko god voleli to, nemoguće igrati nekako. Delo je zastarelo, sistem kontrola je komplikovan, meni nekako sve delo je kao da ste mogli da gotivite to samo tada, a sada onako, da, da, pravite se kao, jeste, super i dalje, ali kad ste poslednji put igrali neku legendarnu avanturu i da je Bože prešli. Ja kad sam probao Snatchera, evo prvi put, mislim da je bio emulator za Sega CD, ja sam se iznenadio koliko je igra pitka i igriva i razumljiva i koliko jasno komunicira i dan danas, ono, Kojima je to napravio sjajno i ja prosto ne mogu da verujem koliko je Snatcher dobra igra i žao mi je što nisam prešao u ono vreme, tako da definitivno mislim da može da ide u kategoriju koju će zvati vrh Kojima sama Masterupiasces. Mislim da sam napisao kako treba. E sada, zašto imamo dva Snatchera ovde na listi, to sam Bog zna. Da, bilo je različitih verzija za neke stare računare, za Sega CD, ali kogod je pravio ovu listu, stavio je dva iste kavera, tako da stavit ćemo ih gde im je mesto. Sve preporuke za Snatcher, Mega Drive, Mega CD verzija, sve preporuke. Mislim da je to zapravo najbolja verzija koju možete da odigrate na engleskom jeziku, sa dobrim prevodom, dobrim onim animacijama, pričom. Koliko ta igra može da se igra danas, to nije normalno. Nego da vidimo šta je bilo dalje. Mislim da sad prelazimo na Metal Gear. Metal Gear prvi je izašao na MSX računaru, pa zatim na NES-u. Iskreno, to i nisu bile toliko popularne igre. Tek sa Solidom je to postalo dosta popularnije, pa tek onda su ljudi se setili da igraju stare Metal Gear igre. Prvi deo, ono da se ne lažemo, nije baš sjajna igra, okej, mislim, na NES-u je bilo toliko klasika, toliko van serijskih igara koje su definisale industriju, pričali smo o tome već mnogo puta. Metal Gear, pa ne možemo da kažemo da je jedna igra od tih, ali jeste postavio neke
osnove koje je posle Solid iskoristio da, ovaj, da, da postavi neke druge, kako zove, standarde za industriju, sa te strane ovaj, i jeste ono kao preteča današnjih Metal Gear igara, odnosno jučerašnjih, pošto ih više nema, tako da stavio bi ga u neku B klasu kao vrlo bitno Kojima izdanje, ali nije baš playable danas. Tu takođe može da ide odmah, evo ga i ovde, još jedan, ne znam zašto, evo rećemo da jedan MSX, da je drugi NES, ovaj s MSX-a, možda mogu da ide u kategoriju dola, ajde, nećemo da komplikujemo, da vidimo gde je Metal Gear dvojka Solid Snake. Da li je Kojima uopšte radio na ovome? Ko je pravio ovu listu? Šta je ovo? Nisam siguran, ali on možda ide u ovu nižu kategoriju zato što je igra... Sad ne mogu da se setim u NES igrama, sad će da mi ishejtuju ove ljudi iz naše community-a. Bilo je tu nastavaka koji nisu bili pravi, koji su radili jameri, mislim da je to bila Metal Gear 2, a da je onda Kojima napravio i Solid Snake nastavak koji isto nije bio nešto specijalno. Uglavnom, kao što rekoh, pričica je tu interesanta na sve to canon, moglo je u Metal Gear Solidu da se čita sadržaj tih igara, u Metal Gearu trojci Solidu takođe su bile te igre ubačene da se igraju u onoj kasnijoj verziji. Ja sam ih igrao samo preko emulatora, naravno u to vreme nisam čuo za njih i ono ko jeste svaka čast, ali zaista nisu bile toliko velike igre tada. I sada prelazimo na noviju eru, sad sam izvalio da imamo još jedan Police Nauts, stavit ćemo ga ovde. Prelazimo u noviju eru Metal Gear Solid Cats za PlayStation 1, šta reći ono, vrh Kojima sama masterupisu, evo dve varijante su, ajde da kažemo, jedna je za Sony, druga je za PC, zapravo taj PC port uopšte nije bio loš, s obzirom da je to ono kao vreme kasne 90. kad je već bilo 98. 99. ne znam kada je stigla PC verzija kasnije, ove, nije bio loš, trebao je samo kontroler da bi se igrao, ali to neki naši novinari nisu znali, pa su lupali po tastaturi, žalili se što i miš ne radi i pričali da je loš port, zapravo PC port uopšte nije bio loš, bio čak i malčice bolji grafički od PlayStation 1 igre, koje naravno ono kult, ko to nije igrao, ono, mnogo je propustio. U svakom slučaju, Cats je kasnije izdat kao remake na Gamecube-u, samo kao Twin Snakes, ali to Kojima mislim da nije potpisao, zato ga ni nema na ovoj listi. Metal Gear 2, pa stavio bi ga ovo A klasu, vrh, ali možeš ti bolje, gospodine. Dvojka je bila super i... super grafika, ono next gen za ono vreme, nisu mogli da veruju ljudi da Sony dvojke pravi takvu grafiku i da igra tako sjajno izgleda i kad je najavljivano ono samo sa Snake-om na tankeru misija, pa onda izvalite da zapravo celu igru igrate s Raidenom, pa onda izvalite da na kraju igra postaje neko konceptualno arty, ludilo. Tu je Kojima pokazao svoje pravo lice, ali on ne mislim da nije ni hteo da radi Metal Gear 2, on je jednostavno bio čovjek koji pravi originalne igre i u fazonu Konami mu nešto skako po glavi i mora da se radi dvojke i onda on rešio da svoje trenutne ideje koje ima ubaci u tu igru, to je bio neki egzistencionalizam, neki ove tripovi u vezi velikog brata, u vezi prisluškivanja, u vezi budućnosti i socijalnih medija. Vrlo je neke interesantne teme, moram da priznam, za tu 2001. godinu kad izašle igre već neke teme koje su se baš onako obistinile kasnije. O tome je Kojima razmišljao u to vreme i to mi je interesantno, svaki Metal Gear tematski je totalno drugačija igra. On je uvek pokušavao da svoje trenutne ideje i svoje trenutne tripove nekako spakuje u svoju novu igru, ali to je dosta vremena morao da bude Metal Gear, jer je Konami tražio, mora biti Metal Gear. Tako da je Kojima uvalio onako srednji prst Konami i rekao, hoćete novi Metal Gear? Evo, nema problema. Napravio mi dvojku koja je totalno ludilo ovo ispala na kraju. E, onda ovi dolazi Metal Gear 3, koja je onako malo svedenija, malo normalnije igra, tu su normalio, dešava se u prošlosti i ovo može da ide u master upisu. Opet dva kavera, ajde rećemo da jedan predstavlja onu standardnu verziju, drugi da predstavlja onu verziju proširenu što je izašla kasnije. Ta igra nije bila ni na PC-u, nije bila ni na Xbox-u, jako dugo vremena je bila samo na Sony dvojici, bilo je teško da se portuje, pošto je izašla dosta kasno u životnom veku Sony dvojke, korišćeni su svi mogući trikovi na toj konzoli da ta igra tako dobro izgleda i tako dobro radi. Te kasnije, ono, dve generacije kasnije su napravili ove HD kolekcije
koje na nešto liče, ali opet gubi se malo draže igre. Trojka je bila super, današnji igrači koji slušaju ono, hvalospeva o toj igri, kada uzmu da igraju preko emulatora ili preko tih HD kolekcija, pogube se, živi, ne znaju gde je levo, čudne su im kontrole, kako sad ovo, ba ne igra se kao counter, ne igra se kao svaki third person shooter, nije Fortnite, kako ćemo s ovim kontrolama, pa naučite da igrate, uopšte nije bio problem, Metal Gear nema loše kontrole, on ima sjajne kontrole, samo treba da ih naučite, jer to je igra iz vremena kada su igre imale različite kontrole, kad nije bilo sve isto, tako da ja se ne sećam da sam imao problema igrajući Keca, dvojku i trojku sa tim autentičnim kontrolama. Danas kada uzmem ja da igram, malo mi je čudno, treba navikavanje, ali u to vreme mi smo to prelazili više puta za redom, ono, totalno na velikim nivoima težine. Sećam se da je evropska verzija, uvek su evropske verzije Metal Gear imale European Hard ili European Extreme, kako se zvala, posebna težina za evropsko tržište, još teže, mi smo tu igrali kakav Dark Souls, ono kao preteška igra je bila i bilo koja Metal Gear igra kada odvrnete težinu, ali da, trebalo je savladati te kontrole, ali to ne može danas da se uzme kao mana, jer ovo nije igra iz današnjeg vremena, to je igra koja u svoje vreme bila ono što postavlja standarde. Naravno, da je izašla za PC, žalili bi se što nema podršku za miša, ali koga briga. Da vidimo što je bilo posle. Posle smo dosta dugo čekali Sony 3 i Metal Gear Solid 4. Ide u kategoriju vrh, ali možeš ti to bolje, gospodine. Imamo dva kavera, sad mi ništa nije jasno, jer ova igra postoji samo u jednoj jedinoj verziji za Sony 3. Nikada nije portovana na nešto drugo, nikada nije izašla za neki drugi sistem, zato što slično kao ovaj Metal Gear ranije na dvojici, je koristio sve prednosti tog sistema, a trojka je bila baš onako komplikovana za programiranje, mislim PlayStation trojka, tako da Metal Gear 4 je ostao zauvek vezan za taj sistem i ono, bio je super kad je izašao, bio je veliki hype, naravno grafika je bila neverovatna, ljudi su očekivali novi Metal Gear 3 ili novi Metal Gear 2, igra je bila opet drugačija, opet je to Kojima sa svojim trenutnim idejama napravio igru, jer zaista sve Metal Gear igre, kada ih onako sagledate na grupi, imaju tu neku osnovnu mehaniku koja je slična u igrama i paletu nekih ono likova koji se pojavljuju, ali tematski i sadržajno to bi moglo da, da budu totalno drugačije igre, totalno drugačije se zovu, ovo je sada neka daleka budućnost, nama mašine, roboti, kamuflaže, Bliski istok, ludilo, znači nikakve žive veze nema sa trojkom, ni sa dvojkom, ni s prethodnim igrama. Dobro, ima onaj malo tribut na kraju, na Keca, to je bilo sjajno. Igra je onako isto podelila publiku u ono vreme, neki su bili baš oduševljeni sa njenim ove kvalitetima, grafikom, neki su kritikovali što je tu negde Kojima onako shvatio da bi mogao da bude režiser i krenuo da ubacio one preduge animacije. Mučila se Sony trojke sa tom igrom, onako kad se setim, svaki chapter mora da se instalira po pola sata, malo je ubijalo pointu konzole, kada ono kao treba da ubacite igru i da igrate odmah, to oni na PC-u nema ono da se čeka toliko instalacija i igra da bi moglo da se igra, ali to je bilo tehničko čudo i ono, mi smo ono, strpljivo čekali da se instalira svaki chapter da bi mogli da igramo kasnije, to prevaziđeno naravno, ali eto, interesantno kroz šta smo sve bili spremni da progledamo kroz prste da bi odigrali cutting edge igru u to vreme. Ali kao što rekao, gospodine, možeš ti bolje, Kojima je tu imao razne ideje koje nije uspio da sprovede u delo zbog Konamija koji mu je skakao po glavi da se igra što pre završi, to se naravno nije odrazilo, toliko loša igra je kompletna naravno, ali neke druge ideje koje je imao, Kojima je realizovao kasnije i to na PSP sistemu, da su ga pustili malo da radi šta hoće, tu je uspio da napravi igru onako sa custom misijama i sa nekom drugačijom mehanikom. I Peace Walker za PSP definitivno bi išao kategoriju vrh Kojiminih igara. Kasnije je igra izašla i za Xbox 360 pa i za druge konzole u kompilacijama. Tu verziju bi ipak rangirao možda malo niže, iako ima iako to praktično iste igra, to je ipak igra koja je pravljena za PSP. Dosta tih aseta nije na nivou prethodnih Metal Gear igara i kada to igrate na velikom ekranu to se vidi, ali svi ti koncepti, sve te ideje iz Peace Walkera koji onako po priči se nastavlja na Metal Gear 3, nastavilo se kasnije u Metal Gearu 5, odnosno u Ground Zeroesu, pa kasnije u Metal Gearu 5
The Phantom Pain, bukvalno Phantom Pain, osnovna mehanika, ono sa bazom, sa vojnicima, to je bukvalno Peace Walker 2.0. To je ta Kojimina ideja tada kako se prave igre. Petica je bila sjajna, ali isto ću staviti u kategoriju vrh, ali možeš ti bolje, evo imamo peticu za konzole i peticu za PC, i obe mogu da idu na isto mesto. Ove, petica je super igra, dosta smo nje pričali, dosta smo se hajpovali, bukvalno Emu Galaxy site je tu negde startovao ono, sa aktivnostima ponovo, tako 13. 14. onako pred izlazak Metal Gear Solid 5, imali smo bukvalno akciju da opišemo sve prethodne igre na sajtu i to smo odradili, tako da u descriptionu ovog videa ostavit ću linkove ka svim Kojima igrama, odnosno svim Metal Gear igrama koje smo opisali na sajtu. Tako smo se jako hajpovali za peticu i ako mene pitate, petica je bila poprilično dobra, posebno onako prva polovina igre. Svako ko je volao Peace Walkera bio je kao kod kuće. A ljudi koji su igrali možda par nekih ono, starih nastavaka i očekivali nešto u tom fazonu, su se malo razočarali, jer eto, Kojima je Konami rekao, moraš da praviš open world igru, to se sada traži, mora da bude ovako, mora da bude onako, a onda je on opet probao neke svoje sulude ideje koje ima u tom trenutku, da bude horror režiser malo sa onim početkom, pa tripovi, setimo se samo kakva je kampanja suluda bila za ovu igru, ono, viralna sa lažnim studijom, to je jednostavno Kojima i njegova ludila igra, je dobra igra, je super mehanika u toj igri, ja mislim da ni dan danas nije prevaziđena, mislim definitivno nije u drugim akcionim igrama. Ljudi su se žalili jedino na tu nedovršenu priču, što se vidi zaista da ova igra nije dovršena, falilo je tu možda još neko vreme da se radi, ali pitanje je kada bi to onda izašlo, opet je bila igra onako na smeni generacija. Sjajno je što je petica izašla i za prethodnu generaciju, bilo je gde radila isto kako treba. Scalable, Fox Engine, nažalost to je posljednji put da smo videli da Kojima išta radi sa Fox Engineom koji je toliko dugo razvijao, prava štete, jer živo me zanima kako bi izgledao neki Metal Gear 6 koji bi Kojima radio sa svojim engineom, ili onaj PT ili Silent Hills kojih nema na ovoj listi zato što to su igre koje su otkazane kada je Kojima otišao iz Konamija i nažalost izgubio je prava na svoj engine, kasnije je morao da pozajmi, znate celu priču oko Death Strandinga, naravno, aha, vidimo ovde ostaje Metal Gear 2. Ovo ćemo da kažemo da je PC verzija Metal Gear 2, koja je, za razliku od Ketsa, bio jako loš port. Iako je loše radila igra i imala svakakvih problema, tako da ćemo staviti u B kategoriju. A sada, za veliko finale, Kojimina nova igra sa njegovim novim studijom, koju smo čekali jedno 2-3 godine da napravi i od koje ne možete da pobegnete ovih dana, bilo na Emu Galaxiju, bilo na internetu. Ljudi vole, ljudi je mrze, našu ocenu ste videli, 9 od 10, ja sam prešao igru, gledali ste moj klip o tome, nema šta da pričam, prema tome igra ide u C klas, da li ste normalni? Znači, igra godine. Ko se ne slaže sa nama, pa ne znam šta bi rekao. Nije monetizovan video, mogu zapravo da kažem šta god hoću, ali znate već ono, I'll stay classy. Kome se ne sviđa Death Stranding, nek igra nešto drugo, kao što sam rekao. Nije sada se mi nešto pravimo pametni, što kao razumemo tu igru, što ju volimo. Jednostavno, postoje ljudi koji vole Hideo Kojimu i njegova dela i razumeju ih i sviđaju im se i zapravo su im zabavna. Tako je meni Death Stranding zapravo bio zabavan. Da mi je igra bila dosadna, da mi se nešto nije svidelo, pa ja bih rekao da tako, ne bi bio u fazonu, to je Kojimina igra, pa sad ću da je hvalim po svaku cenu. Ja sam isto imao neke ono znakove pitanja iznad glave kad sam počinjao da igram i bio sam u fazonu da li će ovo meni da se svidi, ono, prepoznajem ja tu Kojimin pečat i sve, ali kakav je ovo gameplay, da li će ovo da bude zabavno. Bilo mi je mučno u početku, kao što sam već pričao u mom videu, ali kasnije zapravo je postalo zabavno i zapravo se navukao na igru i prešao sam i ono, za mene, rekordnom kratkom roku i super sam se zabavio čak i ovih par dana. Nakon svega toga igram gomile drugih igara, ponekad uđem opet u Death Stranding ili imam jako dosta trofeja, malo mi fali do platine, pa odigram ono par nekih misija, znači igra bukvalno ono u post gameu čak i može da se igra tako, uđete, odradite par onih dostava kad je već ceo svet povezan. Zabavno je zapravo i bila mi zabavna igra, znači nikada ne bi bio tako
neka vrsta fanboja da sam u fazonu, a ako Jimmy ne igra, evo vidite, ima dosta igara ako Jimmy koje nisam rankirao kao top igre. Ima sada tu dosta igara, ova lista je napravljena onako minimalistički da ne bi trajalo kao onaj Sonic video u nedogled. Ima dosta igara koje Hideo Kojima nije producirao, ali ono kao pitao se oko tih igara, nešto je potpisivao se na njih, tipa oni Portable Ops, Metal Gear Acid sa PSP-a, gomila drugih igara, one Castlevanije, Lords of Shadow, pa i PT recimo nedostaje ovde. Ima sad dosta još stvari, dosta igara koje možda i nisu vrh, ali definitivno Kojima ima ozbiljnu istoriju iza sebe i čovjek zna kako da napravi zaista sjajnu igru. Death Stranding je sjajna igra, ko ne kapira, kao što rekoh, ne mora da igra, ali dobro je što ta igra postoji, jer bukvalno može da se koristi kao alat, onako da podelite gemere sa njom, da vidite ko kapira, ko ne kapira, ko je u kom fazonu. Ja sad tu imam neke teorije da uglavnom ljudi koji su onako malo više iz PC škole, malo teže kapiraju Kojimu i taj fazon, da ljudi koji su malo imali veću istoriju sa od PlayStationa 2 pa nadalje bolje kapiraju Death Stranding, ali u svakom slučaju vidjet ćemo šta je sledeće za Hideo Kojimu. Da li će čovjek da snima filmove, da li će njegov studio, mislim definitivno radit će neke nove igre, nešto se priča da će možda sledeće igre da mu bude horor. Lepo je videti da Kojima sada van Konamija napokon ima priliku da se malo razmaše sa svojim idejama i da ne mora apsolutno svaku svoju novu ideju koja mu padne na pamet da na silu gura u Metal Gear kalup. Sada ima napokon tu slobodu da pravi nove originalne igre, ljudi su sad već u fazonu, a kad će Death Stranding dvojka? Apsolutno nema potrebe da se to ikada desi, mnogo bi više volao da vidim da Kojima napravi neki horor, da napravi neku novu akciju. Pa nikad se ne zna, možda jednog dana kad propadne Konami uspe i da mazne licencu za Metal Gear, ali svakako bi više volao da vidimo nove igre, novo IP od Kojime kao što je Death Stranding, nešto totalno novo sa njegovim idejama, bilo bi sjajno. Tako da to bi bilo to za ovaj ranking video, malo igara, velika priča. Ostavite nam u komentarima koje su vaše omiljene Hideo Kojime igre, koje volite, koje hejtujete i sva vaša ostala mišljenja, a mi se čujemo i vidimo u nekom sledećem klipu. Sledeći kvalitetni klipovi su on the way, što bi se reklo, nove top 10 liste, novi gameplay videos i ono što ste navikli, stiže još do kraja meseca decembra, imat ćemo svašta. Kraja meseca takođe na sajtu, na forumu i na YouTubeu imat ćemo razne glasanja i proglašavanja najboljih igara ove godine i najboljih igre u dekadi koja se završava uskoro, tako da nastavite da pratite sve u Galaxy Medije i vidimo se nekom drugom prilikom.